Hvala vam takođe. Danas imamo jako lep povod. Ja ću reći pisac i spisateljica, pošto više ne znam ko se kako orijentiše. Pišac, nekad se tako u Savezu pisaca su se nekad šalili, pišci, kaže, pišci i tako to, možemo, nevažno, onaj koji, ja i dalje neke reči govorim u muškom rodu, ništa mi ne smeta. Ne menja mi koncepciju, ne znam, ženstvenosti ili nečega, to su besmislice. U mojim rukama je trenutno tvoja knjiga Crna psihijatrija i crne dijagnoze, doduše sa drugačijom koricom nego što si pokazivala u našoj prethodnoj emisiji. Volio bih za početak da kažeš ljudima kako te uopšte mogu kontaktirati i doći u posjed same knjige, pa ćemo govoriti o tome šta knjiga i šta ti kroz knjigu nudiš. Evo, možda samo da pokažem, pošto si te počeli sa koricom, ja sam ovo je moja izrada, ona korica koju sam pokazala sa crnom rukom je odlična bila, ali ona je skinuta negde sa nekog, sa interneta odnekle. Ja sam proveravala, niko se nije žalio, ali za svaki slučaj ipak je ovo moja izrada, pa sam na kraju odlučila se za ovu. A možda će negde biti u nekim delovima i ona ispoštovana, nije to ni važno. Ovo sam ja radila kad je bio kongres psihijatara i psihologa, naš psihopatologa, svetski. I sa tom farbom koja se preliva, to su bili i stvaraoci, ili tako, pa sam onda samo to dizajnirala. Meni više niko ne treba. Umem da pišem, umem da saopštavam, umem da dizajniram, umem da, dobro, brat me naučio i prelom da pravim, mada to brže urade moji tehničari. Evo, pomogao mi je Željko Puzović, mnogo i puno mu hvala. I na kraju krajeva ćemo svi sve raditi, znači neće više nikakve službe biti potrebne, sad u šali. To je ta korica. Oni koje zanima knjiga, ona se zove Crna psihijatrija i crne dijagnoze političara, ali sam ja skratila. Naravno, ne misli se na crne dijagnoze nesrećnih ljudi koji dobijaju dijagnoze, nego se misli na ove koji, nažalost, ne dobijaju dijagnoze, a čine zlo u čitavom svetu. Pa su oni predmet knjige, između ostalog, i razne druge operacije koje se rade nad nama, iz kojih uopšte ne izlazimo. Tako da o tome sam morala nešto da kažem, jer to je moja velika borba moralna. Znači, koga zanima, može da se javi mojim saradnicima, oni sada odgovaraju na adresu anmila, to je a kao Alečković, n kao Nada, Nikolić, kako hoćete, anmila2512, sve povezano, anmila2512 je povezano, onda ide znak, taj monkey, et, kako hoćete, pa Yahoo, tačka fr. Znači nije kom, nego fr. Tu neka se jave, koga interesuje knjiga, šalje se preporučenim putem. Dosta ljudi traži već iz sveta, naših prijatelja, na svim kontinentima naši Srbi žive, je tako? I ne